Vi sigurno nećete. Ne. Malo. Mislim... Razumeli smo se, je li tako? Taj vaš snimak, ako stvarno postoji. Vi nemate ništa za razmenu. Taj snimak... Mi imamo mnogo bolje mogućnosti za plasman tog snimka od vas. Same. A ono što dobijate za to... To su vaše obećanje. Konkretno. Konkretno, čim se ukaže prilika... Čim se otvori mesto, novo... Kad se otvorimo... Nije to, to dlanom od lan, ali... Uraćemo, pritisnućemo. E sad, ako očekujete novac, onda vam ja nisam dobar sagovornik. O svemu možemo da razgovaramo, ako taj snimak postoji. Na tom snimku sam i ja, što ga čini skuplje. Baš skupim. Ništa. Razmislite pa se javite. Sa ozbiljnim predlogom. Eto. Sad je sve na tebi. Nisi više ni za kurac, profesore. Evo, upravo stiši. Ajde, ajde, čekam te. Dobro je, nisam vas dugo čekao. Uplašio sam se. Mislio sam, koliko radite, čekat ću vas ceo dan. A, izvolite. Hvala, testo ne jedem. Kafa bez mleka? Da. Može kafa? Može. Vi ste mi jako poznati. Vi beše radite za Simonovića? Da, ja sam Balša. Ja radim za Sigmu. Šta vam treba od mene, Balša? Imamo zajedničku prijateljicu i zajednički interes. Koju prijateljicu? Vašu bivšu devojku i pomoćnicu. Još ne znam zašto vas slušam. Stefana hoće da trguje nečim vrlo...
Sad sam se setila odakle ste mi poznati. To je neverovatno. Vi debeovci svi ličite jedni na druge. Mora da sam vas pomešala sa nekim drugim smradom. Vidi, ovde sam zbog posla, nema potrebe. Vaša devojka ima robu koju može da proda ili tebi ili nama. Bolje da cenu dogovorimo nego da ovo rešavamo licitacijom. Cenu za šta? A koliko sam razumeo, ima neki vaš privatni snimak. Ali vi nemate ništa, inače ne biste bili ovde. Ovde ste pošto ona neće da sarađuje sa vama, da? Pa to kažem. Trudi se da dobije najbolju cenu. Pa onda joj dajte. Vidi, ja sam došao kao prijatelj, hoću da pomognem. Nemate vi ništa. Proverite. To mi treba. Znam ja da na tebe mogu uvek da računam. Hvala ti. Sačekaj me tu. I obrati malo pažnju na ove momke. Paži.